300 polenovih zrna u danu zabeleženo u vazduhu u Srbiji, što je 10 puta više od granične vrednosti. Možemo li očekivati opadanje koncentracije polenovih zrna? Vidim ja to. Vukašine, da čujemo. Sara, pa iako mnogima odgovaraju ove nešto niže temperature zbog visokih temperatura koje su bile u prethodnom periodu, možemo očekivati da će visoke vrednosti, da će se zadržati do kraja meseca. Je sada, da li sam ja u pravu, to će nam ovoga jutra reći rukovodilac monitoringa alergenog polena Mirjana Mitrović. Dobro jutro, odgovaraju nam ove niske temperature, ali kako to utiče na polen ambroziju? Pa ove padavine koje su bile ova dva, tri dana apsolutno odgovaraju i nama iz prostog razloga što su oprale sve nečistoće iz vazduha, pa i ovaj prirodni zagađivač, to je polen. I pošto mi nemamo u realnom vremenu merenja, nego je to jedna manualna metoda, sigurno će pokazati sledeće nedelje da je ovih dana znatno bilo manje polena. Međutim, sa prestankom padavina, ono što prosto negativno slutimo jeste da će se ambrozija nažalost lepo zaliti i da će produžiti svoj period vegetacije, jer ona je u periodu onih ekstremno visokih temperatura, da se ne bi isušila, prosto tada malo i zatomila emitovanje polena. Tako da ono što smo govorili da polovinom septembra ona krene u opadanje, mislim da će ovaj period malo da se produži, tako da pratit ćemo na našoj Android aplikaciji Polen Srbije i na sajtu Agencije zaštite životne sredine, tako da ljudi mogu da se informišu. Nas mnogo sugrađana zove da pita da li da se vrati u Beograd. E baš to mi je značilo. Rekli ste mi da juče na Novom Beogradu je zabeleženo 300 jedinica, što je 30 puta više od granične vrednosti. Šta je ono što je savjet za sve koji muče muku? Po jedini dana, nažalost, na Novom Beogradu prošle nedelje je zabeleženo i oko 600 polenovih zrna. Zeleno brdo, to jest ova lokacija, je imala 340-370, zavisno od dana do dana. Isto gradovi u Vojvodini beležili su od 300 do 400 polenovih zrna po jednom metru kubnom vazduha, pričamo za jedan dan. Jasno je, ako je granična vrednost 30, da je to znatno prekoračenje. Mirjana, hvala vam najlepše na svim ovim informacijama. Eto, čuli smo, do kraja meseca nas očekuje i dalje muka sa polenom i sa ambrozijom, a onda zahlađenje i sve one druge probleme sa virusima i onim drugim. Bavit ćemo se svakako i time u narednom periodu. Toliko od mene za ovo uključenje. Sara, pa. Hvala, hvala. Kratka pauza, nacionalni dnevnik, posle priče.